zajedno, onako, kao Mija Borisavljević i onaj njen dečko, kako se zove. Ona ima dečka pevača. To je otkrilo nedavno, da. Da. Bila je sa njim pevala ovde, kad baš su dobar spoj. Tako i ti i Sara. Radit ću ja pesmu, sigurno sad. Vidjet ćemo. Šta legne. Znači, radiš pa ideš na odmor. Ja sam već odradio, ono, samo vidjet ću. Već me čekaju pesmu, snimim spotove. Odlično. To poizbacujem i... I pališ negdje. Imam do septembra. Nastupi to. Pa da, Embra se i radi. Realno, ko će kupiti vreme ako već ima.